meteorolozi me nisu slušali, ja sam rekao da će Šarm Emine Jahović zaustaviti kišu što se večeras i desilo. Meteorolozi te nisu slušali? Jo. Znači, evo, on mi uvek da najbolje komplimente, majke. Dobro. Znači, i večeras si mi ti dao tu pozitivnu energiju, da, tako? Hvala. Hvala. Novi album, novi parfem, to moramo da najavimo. Novi album sa novih 6-7 pesama. Za 2-3 dana snimamo pesmu, spot za pesmu Nesanica, koji onako vrlo, zvuči vrlo ozbiljno onako i dramatično, ali je vrlo vesela pesma i pesma za klubove, atmosfere i za žive svirke. Mislim da će biti super, kao što je 2006. Da ona zna ušla na moj album posljednja i ova je ušla posljednja i mislim da će mi biti talična. Novi parfem se zove Closer. Daj Bože da ne bude jedini, da to bude i nastavak, jer mislim će se devojkama svideti. Ako se bude to dobro pelcovalo, onda će biti i men version i radit ćemo i za muškarce, body lotions, sve ostale šljokićove stvari za devojke. Dogovorili smo se da ja budem zaštitni znak men. Obavezno. Evo, pomenula si Nesanicu, pa da li je u tvom životu bila puna Nesanice i zbog koga? Najviše zbog dece dok su bili mali, nisu spavali uopšte. Znači, sve majke znaju koliko tu Nesanice treba kad se beba rodi. Znači, ne možeš da veruješ. A i ranije, dok sam bila devojka, dok se još nisam porodila, bilo je tih Nesanica, znaš. To čini život, to život čini lepi. Tako sam ti ja, da sam ti dane vedrila, da ona zna, i da sam ja. Da li ona zna ko sam ti ja, da sam ti ja.